Aha, kako će biti da sutra dušmani? Pa neke kolege te mene vole da kupuju lekove za smirenje. 200.000, kaže, followera ima ova jači. Aha, sad će, kako ih je glava zabolela odjedno. A, ljubomora je čudo, majko, čudo je ljubomora. 200.000, a? 200 vam majki jebem dušmanski. Evo ga, da. Znaš kada će me stignete? Nikad. Ne sa followerima. Nego generalno. Daleko ste iza mene. Nemoj mene da čerate. Puštite mene. Ja, što bi rekao Copejević, ja svojim orem putujem. Sve manje tugujem, sve više ludujem. Nemoj mene da dirate. Ne treba vam to u životu. Vaša sreća je moja sreća. A moja sreća je vaša nesreća. E, to je razlika između mene i vas. A svi vi što mene pratite, volim vas. Puno vas volim i puno vam hvala. Allah imanet, auf Wiedersehen, bozda. Laku noć.